Jedan mali pogled na atmosferu, a ovo se dogodilo pre nekoliko minuta, izuzetno emotivno. Malo čas sam pominjao predsednika Košarkaškog saveza Dragana Đilasa i evo trenutka, to se dogodilo pre nekoliko minuta, kada je predsednik Dragan Đilas uručio poklon legendarnoj Milici Dabović. Ovo će biti njena poslednja utakmica, najavljeno je to. Milica Dabović, dakle, ko se bar malo bavi ženskom košarkom, ko malo prati, zna šta je sve uradila za razvoj naše košarke u ove poslednje 4 godine. Sve košarkašice i Milica sa njim postale su izuzetno popularne gde god je igrala, a promenila je dosta klubova.